derbi susret 28. kola prve lige Srbije, Kabel Radnički Pirot završen je najnepopularnijim rezultatom 0-0. Bio je to duel dve izjednačene ekipe bez mnogo pravih prilika na obe strane. Stiče se utisak da su futbaleri dva tima ostali dužni malobrojnim ljubiteljima futbala u Novom Sadu. Beli su prvi pripretili preko Mirkovića. Kabel je u prvom polovremenu imao blagu terensku inicijativu, ali golman Belih Kojić nije imao mnogo posla. Jedini konkretan udarac na gol radničkog uputio je Vidakov. Najbolju priliku na utakmici mu je na početku drugog poluvremena tamno put i nebo. Činilo se da u nedozvoljenoj poziciji sudija je dozvolio da se igra nastavi, ali je Vlajković blokirao njegov udarac. Vredni pomena su i pokušaj Spasića na jednoj strani i Bijekovića na drugoj u finišu utekmice, polu vola i neba, udarac Pavličevića koji je golman radničko Kojić odbranio i to je bilo sve od futbala. Ostalo je kabel radnički 0-0, u svakom slučaju možda i premalo od dve ekipe iz vrha prve lige Srbije osvajanje jednog boda na gostovanju protiv jedna od najboljih ekipa u ligi može se oceniti kao dobar rezultat. S druge strane, Beli nisu ostvarili cilj, nisu pobedili, tako da će na eventualni plasman u Superligu najverovatnije morati da sačekaju neku drugu priliku. Radnički u sredu igra u Pirotu za ostalu utakmicu 26. kola protiv Zemuna. Susret na gradskom stadionu počinje u 17.30 minuta.